Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović i gledate emisiju Komentar i večeras će sa mnom o aktualnim dešavanjima govoriti narodni poslanik Srbislava Filipović. Dobar večer, dobrodošli. Dobro večer, Tina. Evo, ja bih za početak da pričamo malo o dešavanjima u Skupštini, a bilo ih je ovako dosta, nažalost ne tako lepih, videli smo samo ona vređanja političkih, vaših političkih protivnika, zato što ste vi, nisam rekla na početku, narodni poslanik Srpske napredne stranke, ali su svakako i usvojena dva važna zakona. To ne možemo da pomenemo, znači zakon o sistemu obrazovanja i zakon o visokom obrazovanju i ja bih najpre da kažemo nešto o tome šta oni podrazumevaju. Znate kako, ja ću da se vratim odmah na sam vaš početak i na vaše pitanje kad govorimo o Skupštini Srbije. Prosto tamo bi trebali da govorimo o temama dnevnog reda i to građani od nas i hoće. Ljudi su nas izabrali da u Skupštini Srbije radimo neki posao za ovu državu. Nisu nas izabrali tamo da jedne druge polijamo vodom, da čupamo mikrofone, da donosimo kamenje za potapanje kupusa što rade nacisti iz Dveri. Narodni poslanik, da. Tako je. Već da zastupamo interese građana. Sigurno nije interes građana da unesete na prevaru kamen iz kace kupusa iz Inđije i da ga predstavite kao sveti kamen sa Kosova. To je licemerno prema građanima, to je bezobrazluk i na kraju krajeva to nije ni fer ni pošteno prema biračima koji su vas izabrali. I šta da radimo? Mi iz Srpske napredne stranke se trudimo da naš posao radimo na najbolji mogući način, da opravdamo poverenje građana i mislim da to na najbolji mogući način i činimo. Ne samo da opravdamo poverenje koje nam je ukazao Aleksandar Vučić, da budemo na listi koja je nosila i njegovo ime i Srpsku naprednu stranku, već da uradimo posao za građane, ono što ljudi toliko dugo čekaju. To je da uvedemo red i sistem u ovu državu, da se zna ko šta radi, da se zna zbog čega se to radi i da znaju građani šta mogu sutra da očekuju od onoga što izglasavamo u Skupštini. Opozicija pokušava, rekao bih nevešto, i na jedan primitivan, prostački, bezobrazan način, kako su oni vjerojatno naučili u nekim školama, Sorošem i sličnim, da obesmisli rad parlamenta, da unese u njega uvrede, psovke i najgore moguće ponašanje. Ne verujem da to građani podržavaju. Građani su na izborima rekli kakvu politiku hoće, šta žele od parlamenta, šta žele od predsjednika Republike i mi to tamo radimo. Mi ćemo to nastaviti da radimo koliko god se neki trudili da obesmisle, ponovno kažem, radi postojanje samog parlamenta. O tome ćemo u toku emisije još pričati. Naravno, mi smo pomenuli zakone koji su vezani za obrazovanje. Meni je, da kažem, cinično i smešno kada ljudi koji su sve u svom životu stekli na prevaru i na otimačinu od građana, ništa svojim znanjem, počnu da kritikuju sistem obrazovanja u ovoj zemlji. Počnu da kritikuju dualno obrazovanje. Počnu da kritikuju sve ono što se radi da bi se uveo red u naš obrazovni sistem. Podsjetiću vas, dok su oni bili na vlasti, Demokratska stranka i tajkuni koji su finansirali Demokratsku stranku, koji dan danas finansiraju taj neki novi DOS koji se pravi, novu bandu koja pokušava da ponovo zajaši na grbaču građana Republike Srbije, tada su i nastajale sve korupcionaške afere koje su vezane za fakultete u Srbiji. Tada su i počeli da se kupuju i prodaju diplome. Oni su glavni trgovci diplome u Srbiji. Oni su glavni, da kažemo, ljudi koji su zalivali i negovali korupciju u ovoj zemlji. I većina njih je upravo i kupovala takve diplome. I zna se da gde su oni prodavali te diplome, zna se gde su kupovali, na koji se način to radilo. Pa brojne afere iz tog perioda do 2012. godine nam upravo i govore o kupovini diploma. Oni su jedni druge tada optuživali za lažne diplome. I danas oni ne znaju šta drugo da rade, nego vam govore diplome se kupuju tamo i tamo. Pa pitajte ih kako to oni znaju, gde se to i kako se kupuju diplome. Ja bih rekao da oni to znaju, zato što su oni ti koji su takav sistem lopovluka i korupcije izgrađivali. Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić su se odlučili, došavši na vlast 2012. godine, da takav sistem demontiraju u potpunosti. Ne ide nam lako, jer su oni svoje kadrove, svoje ljude, svoje mafijaše, svoje tajkune zaposlili da god su stigli, zaposlili su celu državu. I sada ide nama, da kažemo, ide nam dobro, ali se borimo da taj sistem korupcije, kriminala demontiramo i to sistemski smo rešili. To ću vas posebno pitati, ali kada govorimo o obrazovanju, moramo da primetimo da prosto nisu postavljeni toaleti u školama u 21. veku, a onda govorimo o zakonu o obrazovanju. Dakle, prvo bi trebalo rešiti infrastrukturno da to izgleda kako treba. I sad, ono što mene zanima, kakve novine će ovaj zakon uvesti u sistem obrazovanja sada? Pre svega uvodimo red, da se zna u obrazovanju, da se zna i šta se i kako radi i kakve ćemo kadrove imati u budućnosti. Nama je potrebno, ne samo u obrazovanju, potrebno je u svim sferama društva totalna reforma, totalne promjene.
kod nas u Srbiji ništa nije valjalo do 2012. godine. Mi smo morali sve da promenimo, da krenemo, da zidamo kuću od temelja do krova. Ovde je sve bilo trulo i sve propalo do 2012. godine. Ta 2012. godina, zašto je toliko potencijalna? To je prekretnica za budućnost Srbije. Tada su građani mogli da biraju da li hoćemo da odemo u onaj ambis korupcije, kriminala koji nas je vodio u totalni potop, u beznađe, u bankrot, u krajnjem smislu, jer javne finansije su bile u takvom stanju da smo imali para za plati penzije još mesec ili dva dana. Opet, idemo s teme na temu, ne možete da se vežete u svom nastupu za jednu temu. Idete s teme na temu, prosto skačemo, zato što toliko toga ima, što možemo da kažemo, šta su oni radili za 12 godina na vlasti. Od paljenja Skupštine, to je bio prvi pokazatelj kako će izgledati vlast Demokratske stranke i DOS. Kad se palila Skupština, kad su se krali tepisi, kad su se krali umetničke slike, to je građanima moglo odmah da pokaže šta mogu da očekuju 2001. i 2. i 3. i 4. i 5. i svake godine dok su oni dolazili. Ali dobro, sada ćete vi tako uvesti red, pa i u sistem obrazovanja. Naravno, izgrađujemo, renoviramo škole, renoviramo toalete. I smejavali su predsednika Republike dok je bio premijer, pa su rekli da će biti premijer za toalete. Svako od nas je, možda sam ja poslanik za toalete. Ali on je izjavio da nema problem sa tim i da je to nešto što treba rešiti hitno. Tako je. Zato što to je elementarna stvar zdravlja, dece koje idu u škole, higijene. Verovatno da su škole u Lazarevcu, recimo, koliko je to blizu Beograda, nisu imale rešen taj problem toalet. Mnoge škole u centru Beograda nisu imale adekvatno rešene toalete. Zamislite kad na opštinama koje su centralne, kojima su oni ponosili, ste imali deponije, a da toalete koje su bili upropašćeni, rastureni, kad devojčice i dečaci idu u onakve toalete, videli ste na što ono liče, u Čučavce. U 21. veku, ljudi koji su bila puna usta Evrope, i to zapadne, civilizovane, razvijene, moderne Evrope, oni su tu modernu Evropu videli u Čučavcu. Srpska napredna stranka i predsednik Republike i mi kao narodni poslanici ne vidimo Evropu kao Čučavac, nego vidimo Evropu kao modernu, razvijenu, uređenu, čistu, pristojnu sredinu da građani Srbije imaju svoju budućnost i jasnu perspektivu. I to radimo i kroz renoviranje toaleta koje neki smejavaju, jer naravno Srbija nije Čučevac, nego mesto gde ljudi trebaju normalno i pristojno da žive, da žive od svog rada, da imaju da dete školuju, da mu daju zužinu, da imaju da računaju prosto na perspektivu svog deteta, da će ono ostati da žive u ovoj zemlji. Da neće ovo biti zemlja staraca za 10 ili 20 godina, već zemlja mladih, zemlja uspešne dece koja prave ovde svoje firme i izgrađuju svoje porodice. Dakle, to je moguće da mladi konačno, pošto kažu... A to zavisi od nas. Eto, kažem, opozicija stalno priča kako mladi napuštaju Srbiju masovno, kako je sve više i više mladi koji odlaze, da ih je manje prosto bilo kada su oni bili na vlasti. Znate šta, ova zemlja ima jedan trend nesreća od 90. godina na ovam. To 2003. godine zaista katastrofa je bila po pitanju odlaska mladih, odliva mozgova. Mi i možda jedna država u svetu smo bili na vrhu po odlivu mozgova. To je u vreme Demokratske stranke, tih kojima su puna Evropa, puna usta Evrope, obrazovanja, modernog sveta, mi smo tada bili na vrhu po odlivu mozgova. Bili smo među prvim u svetu po broju ljudi koji su odlazili odavde i nisu videli perspektivu u toj zemlji. A treba da se vratimo na to. Da se vratimo na vreme kad su zatvorene fabrike. A to možda neko hoće. Da se vratimo u ono vreme kada, a evo to kako neki vide, budućnost u Srbiji tako što bi neki da vešaju. Ali to je budućnost. Ali budućnost da zapalimo zgradu RTS-a. Ali budućnost u tome da šutirate glavnog urednika radio televizije jer se ne slažete sa uređivačkom politikom. Ali to je budućnost. Ali budućnost da govorite o tome kako neki privatni mediji treba da, koju uređivačku politiku da ima. A treba neko vama kao novinar da odredi gosta danas ili šta ćete da ga pitate. Evo, mi smo pre emisije se čuli kad sam ne pozvali emisiju i razgovarali smo o temama, ja sam rekao pitajte šta god hoćete. Da, dakle, nema straha, nema nekih zabranjenih tema i prosto da nešto ne mogu da pitam. E sad, ono što me zanima na trenutak, a pogledat ćemo to što ste doneli svakako, radi se o nekim tweetovima, je li tako, jako interesantima, vi ste jako aktivni na Twitteru i na Facebooku, da, pa tu svašta može da se pročita da se vide. I sad, ono što je zanimljivo kod ovog zakona, samo ću se vratiti na trenutak, je da će se direktori birati na osnovu kompetencija, dakle, neće više biti, ne znam, po rođačkim nekom principu, da kažem, po nepotizmu ili političkoj opredeljenosti. Kad kažete politička opredeljenost, izbor direktora i generalno nosilaca funkcija u državi Srbiji, pa zapravo opet se vratimo na to šta opozicija i kako oni kritikuju. Ja sam njima nekoliko puta rekao u Skupštini, ja volim da čujem kritiku. I Srpska napredna stranka je otvorena za svaku kritiku. Jer kritika je zdrava.
to je dobro za jedno demokratsko društvo da čujete kritiku i šta misli opozicija, šta misli jedan deo građana koji se možda sa vama ne slaže. To je neka zdravo, je. Pa da eventualno kroz neke amandmane i popravite neke stvari koje u zakonu možda nisu najbolje rešene. Ali nemojte da dođete u Skupštinu i da nekom pretite uriniranju po grobu, vešanjem i ne znam čime, a da pritom ni jednu jedinu reč ne kažete o dnevnom redu. Ili da govorite vi, ne mislim na vas naravno, nego da govori pripadnici opozicije, svi zajedno, to su sve isto udruženje koje danas radi sa tajkunom Draganom Đilasom, potpuno sve iste ekipe. Njima su glavni mentori Mišković, Đilas i koferi para da se uništi Srbija u narednom periodu ako budu uspeli, a verujem da to neće uspeti. Šta oni pokušavaju? Samo da vam kažem, kad su u pitanju izbori direktora, oni koji su, da kažemo, patentirali političko, partijsko zapošljavanje, kojima ni jedan direktor, ni jedne jedine škole nije mogao da bude, da nije žutog preduzeća Dragana Đilasa. Apsolutno svaki direktor je morao da bude član Demokratske stranke, da donosi glasove u tu stranku i da od te svoje plate finansira rad Demokratske stranke. A to što pravo žuto tajkunsko preduzeće. Nikakvo obrazovanje to uopšte nije bilo. A sada recimo kada hoće neko da konkuriše, kako to izgleda sada? Kako će to sada izgledati? Postoji zakonom propisani uslovi koje neko mora da ispuni da bi bio direktor. I svako ko želi da bude direktor obrazovne institucije može da uzme zakon koji je donet u Narodnoj skupštini Republike Srbije, da ga prelista, pročita, vidi koji su uslovi i tu je naravno ministar napadan da će ministar birati direktora. To su čiste gluposti. To je zamena teza i čista glupost. Ministar je tu kao neko koje, prosto ministar vodi obrazovni sistem na zemlji da pogleda na kraju ko je predložen i ko je izabran. A neće ministar donositi odluku ko će biti direktor. To neki koji govore, to je njihova projekcija, šta su oni nekad radili. U njihovo vreme se ministar ništa nije ni pitao. U njihovo vreme se ni vlada nije ništa pitala. U to vreme se pitao tajkun Dragan Đilas i Boris Tadić. Njih uopšte nije bilo briga šta misli predsednik vlade. To njima nije bilo bitno. Nisu ih interesovali građani, ni vlada. Dragan Đilas misli da će ponovo da se pita, pošto sve više se čuje javnosti da će da se kandiduje za gradonačelnika i da je u kampanju uložio 10 miliona evra. Ali 10 miliona, to građani vole da znaju. Kad kažu pa građani ne znaju gde je milijardu potrošeno. Naravno, milijardu i 100 miliona evra. Draga, Tina je potrošeno građana Beograda. Milijardu i 100 miliona. Ja sam i odbornik u Skupštini grada Beograda. Takođe, nikada nisam čuo od onog Balše, grofa sa Maldiva, onog velikog stručnjaka, nikada nisam čuo ni jedan predlog konstruktivan za grad Beograda. Nikada. Samo sam čuo kritike na temu svega onoga što se danas u Beogradu radi. Pa bi ja volao da vas pitam. Recimo, kada govorimo i kada se govori toliko o muzičkoj fontani, naravno, ima i ljudi koji kritikuju, kažu gužve su u Beogradu. Pa jeli? Fontana je potrebno, turistički prosto treba učiniti grad interesantnim. Investitori dolaze u grad gde je sređena kanalizacija pod jedan, znači i turistički se mora učiniti atraktivnim, a fontana je upravo zato tu. Apsolutno. Fontana, Beograd na vodi, kanalizacija, bulevari, autokomanda, ti veliki projekti koji se u Beogradu radi i završavaju. Neki su nastali kao projekti i u vreme prethodne vlasti, mi smo kao dobre projekte ih zaista realizovali. Kod njih je postojao samo eventualno projekat ili san i priča o nečemu da će jednog dana biti. I nikada to ne nastane. A zato grad sve zaduženiji i sve veći dubiozi. Kod njih ste imali podzemne kontejnere i to do sada košta grad Beograd i Beograđane preko 10 miliona evra. A ti podzemni kontejneri svi redom propali. Da, to prosto nije zaživjelo. I to propali za godinu dana. Pa nije, niti će da zaživi. To se radilo zapravo o čemu? Tu je potrošen novac, građani ne znaju gde je. Tako je, ne znaju gde. A ja ću da vam kažem. I doneo sam vam vrlo precizne podatke koje vaši gledalci treba da čuju i da znaju. Jer to neće da kažu oni koji su vodili nekada grad Beograd koliko je to koštalo Beograđane. Tada su koštali ti kontejneri i očišćen budžet, osobno kažem, grada, tada i građana Srbije džepovi za 170 miliona dinara. Oni nisu bili neophodni, ovaj prostor. Nisu uopšte bili neophodni, ali na takav, ima njih po Evropi, podzemni kontejner. Ali niti se rade tako. Da, ali prosto u tom trenutku, takva situacija u zemlji gde je trebalo rešavati probleme kao što je nezaposlenost, koja je bila enormna. Tako je. A oni su rešavali nezaposlenost, tako što su proizvodili sve veću. Preko 500.000 ljudi su ostavili za 12 godina bez posla. I nikakvi, kažu ljudi, odlazili zemlje, pa naravno su odlazili, pa niste vi da sedite bez posla sa detetom i mužem kod kuće i da čekate šta se desi, padne plafon na glavu, nego snalazite se nekako, pa ovde vidite, ne možete za vreme tajkuna Dragana Đilasa dođete do posla,
zato što morate da budete član Demokratske stranke, morate da budete miljenik Balše Božovića, grofa od Maldiva i sličnih, onog Kenoslava, kako se već zove, iz Bačke Palanke, koji je za 3 milijarde zadužio svoju opštinu, sve stručnjak na stručnjaka. Da tuže za... Neka me tuže za šta god hoće. Meni onaj, onaj svirač iz Dosta je bilo tužio, podao neku krivičnu prijavu, besmislenu, ne znam šta je s tim bilo, ih mi interesuje. Ja vam nastavljam dalje. Građani Beograd, budžet Beograd, je oštećen i kroz rekonstrukciju bulevara. Tako je, ovo su precizne stvari. Milijardu i sto je samo jedna cifra. A u okviru svega toga imate rekonstrukciju bulevara Kralja Aleksandra. To je bilo onako priča, isecite sve žive platane, sve izrušite što možete i naravno uzmite novac iz džepova građana Beograda, 650 miliona dinara. Vrlo konkretni podaci. Imate Pazar grad na Voždovcu, imate repliku Terazija. Za vreme vlasti, tajkuna Dragana Đilasa, i ne daj Bože vratio se na vlast, mi bismo imali samo replike. Repliku života, repliku standarda, repliku plata, a prave plate i standarde ne bismo imali nikada. Mogli bismo svi da spakujemo kofer i odem iz ove zemlje. Da ne bismo došli u tu situaciju danas, i mi smo pre 2-3 godine kada smo počeli odlučne reforme morali tako da krenemo snažno sve to da bismo sačuvali budućnost građana Srbije. Jer ja neću da moja deca sutra i vaša deca i deca onih ljudi koji gledaju ovu emisiju moraju da se spakuju i da odu iz ove zemlje da bi imali budućnost u toj zemlji. A sad ću vam dati primer bezobrazluka Demokratske stranke, Balše Božovića i tajkuna Dragana Đilasa, koji su recimo 2014. godine oduševljeno govorili da će 2015. da naprave fontanu na Slaviji. I da će taj trg da rekonstruišu, to će da bude sve sređeno. To je njihova ideja prvobitna bila. Muzička fontana je trebala da izgleda ovako. I to vaši gledalci treba da vidi. Ljudi treba da vidi i da znaju da su tada pred izbore, kada je bio onaj privremeni organ preuzeo rukovođenje gradom, su oni stajali... I šta im sad smeta fontana, ne razumem? Pa smeta zato što je neko drugi uradio. Tako su želeli, eto, dobili su fontanu. Zato što je Srpska napredna stranka uradila nešto za grad Beograd. Pa kažu gužva. Pa neka im bude gužva. Oni, znate zašto im je gužva? Pa ne mogu sa svojim skupocenim automobilima da prođu do Slavije za 5 minuta. Ne mogu brzo da idu dignu pare na bankomat koje su pokrili od građana Srbije. Zato je njima gužva. Pa neka im bude gužva. Pa naravno da je gužva kad su u Beogradu ništa nije radilo 30 godina. Na opštini gde ja živim, pa park jedan nisu uredili. Uradili na Kopitarove gradine i lopovi iz opštine Stari grad iz Demokratske stranke, sad više ne znam šta su, da li su uz onog Prangiju, Jankovića ili koga. Sada je Beograd jedno veliko gradilište i koliko ja mogu da vidim, pošto sam ja na opštini Vračar, da će to stvarno sjajno izgledati. Tako je. Ne samo Vračar, ceo Beograd se radi. Oni su tada, kada su nešto negde ulagali, radili su po centru. Šminke. Šminka i uzimanje novca. Obično su ti projekti bili, recimo, neka svota, ta svota prenaduvana, tako da bi se više novca uzelo. Pa trebalo ova fontana da košta prvo 4,8 miliona za vreme njihove vlasti. Danas je 1,8. I šta im tu ne valja? Ne valja, znate šta, samo što su tu razliku u novcu, nisu imali priliku da strpaju svoje džepove. To je problem. To je problem u toj fontani i što ljudi vide da je neko napravio. Što ljudi vide rezultate. Pa ideja je bila i pre 30 godina da 40-50 još u vreme knjaza Miloša da se spusti grad na reki. E sad kad je neko tu uradio i kad je dovoljno investitora, i pa rekli su, mene su pitali na intervju za nedeljni, kaže, kada će početi Beograd na vodi? I tada, kažemo, naravno, na vreme to se krenulo, kaže, to neće nikad biti. Nas narod obično kaže, nikad ništa neće biti. Ja razumijem ljudi. Navikli su kogoda je bio na vlasti i kaže, imamo sjajne projekte i od tih projekata nikad ništa ne bude. E, kad je krenuo Beograd na vodi, pa je to i iznad zemlje došlo. Pa sad ide i kula. Pa su govorili, neće biti kula nikad. Pa sad kada je kula krenula, sad će za nešto drugo, kaže, neće biti nikad. Da, i kaže, sve se radi pred izbore. Oni ništa ni ne znaju. A zapravo ovo nije bilo pred izbore, Beograd se inače gradi... Pa naravno, pa Beograd u 4 godine su Beogradu radi i gradi više nego ikada pre. Pa što nisu rešili kanalizaciju u Borči, ovo Čikanjače, što nisu to rešili? Pa pola Beograda bilo bez kanalizacije. Pa šta su radili svi na vlasti 50 godina u nas do ovoj zemlji? A pričali smo o metropoli. Dug od milijardu koji smo pomenuli, koji kažeš da nije precizan, dakle, pretpostavljamo da je i više. Milijardu i sto miliona. Milijardu i sto miliona, smanjen je za nekih 450 tako miliona. Sad je negde od preko 600 miliona grad zadužen. Bez uzimanja kredita, tako i dinara jednog kredita, dinara jednog kredita gradska vlast u Beogradu nije uzela. I to pokazuje kako možete da radite velike infrastrukturne projekte od interesa za građane svog glavnog grada i za građane cele Srbije, jer kad se Beograd razvije, to uče celu Srbiju.
nisu te građevinske firme samo iz Beograda i nisu ti radnici samo iz Beograda, a možemo da pričamo i o zaposlenosti u Beogradu, gde je rekordno niska nezaposlenost u poslednjih 30 godina. Ispod 100.000 ljudi nezaposlenost u Beogradu, a 2,5 miliona stanovnika. Znači, zaista u Beograd ide napred. A imam još jedan podatak. Ako ste, to vi znate, ali vaši gledalci treba da znaju. Jer mnogo vole da govore o tim socijalnim temama, oni jako brinu za trudnice, za decu, za penzionere, to toliko njih brine, da, pravo da vam kažem, meni muka krene iz želuca kad krene Balša Božović da govori, koji potroši 14.000 evra. 14.000 evra ostavi gospodin na letovanju. A priča o nekakvim trudnicama i penzionerima, 14 milijardi dinara su ostali dužni upravo socijalno ugroženim kategorijama, trudnicama i deci. On, 14 milijardi dinara. To je katastrofa. Znači, u vreme vlasti Demokratske stranke su javno preduzeće u Beogradu sva poslovala sa gubitkom, a taj gubitak je bio preko 1,7 milijardi dinara. To su precizni podaci. Oni nemaju ni jedan podatak osim demagogije, laži i fraza koje izgovaraju. I da pomenemo i Bus Plus preduzeće. I Bus Plus, zašto ne? Koje je ovako bilo vrlo kontroverzne stvari su se dešavale. Vrlo kontroverzne, jeste. A evo sada autobusi je tako su tako zamenjeni, Beograd sad ima i te električne nove. Prvi put u istoriji Beograd ima električne autobuse. Što znači da nećemo više ulaziti u one gde vrata ne rade, ne znam, prozori pa i ono kako žalost, kritikuju stalno. Nažalost, znate kako, oni su kupovali neke španske tramvaje koje su značajno skuplje plaćali nego što je to u regionu bio slučaj. Oni su kupovali strane autobuse, one Solarisove. Nemam ništa protiv Solarisa kao firme. Oni su čak i, pazite, koje je to ludilo? Koje je to stanje, nenormalno stanje njihovo psihičko? Oni su te autobuse farbali žuto-plavu boju. Dokle to ide da vi u boje svoje stranke farbate autobuse? Koliko je to? To je bolesno. Znači, jem što ljudima uzimate pare, razvojim kleptomana, ima bolesnika i lopova, ali da neko farba autobus u zastavu svoje političke stranke, to je katastrofa. To je već dno dna. To je, razumete, se ispovraćate kad vidite takve stvari. Danas, mi smo obećali, predsednik Republike, premijer, bivši Aleksandar Vučić, je obećao da će u Beogradu se proizvoditi Mercedesovi autobusi. Ćemo imati srpski Mercedes. I imamo ga na ulicama. Neće biti u bojama srpske napredne stranke. I imamo ga, nije u bojama srpske napredne stranke. Građani su izabrali u anketi šta žele, koju boju žele da budu autobusi u Beogradu. I te autobusi su crvene boje. Kakve to veze ima Srpsko napredno stranje? Ima samo toliko što kadrovi, ne samo iz naše stranke, nismo se posvetili partijskom zapošljavanju, već zadržali smo ljude koji su korektno radili posao, zaposlili i angažovali ljude u gradskoj vlasti koji znaju da rade profesionalno, koji su ljudi iz struke. Bez obzira, tako je, bez obzira za koga su opredeljeni politički i za koga glasaju nedeljom kad dođu izbori i šta rade posle pet popodne. Znači, mi smo se opredelili za struku, opredelili se za one ljude koji hoće da podrže projekat razvoja Beograda, modernizacije našeg glavnog grada, i naravno dobili smo rezultat takav da Beograd danas jeste istinska metropola. Svako ko dođe, pa imate u odnosu na prošlu godinu u Beogradu preko 30% turista više nego što je bilo 2016. godine. Najveći broj Turaka. To se nigde nije čulo u medijima, to je jako interesantno, taj podatak. Pa nije, zato što, znate, kad se govori o cenzuri medija, pa to je isto još jedna glupost koja ide iz kuhinje ovog tekuna Dragana Đilasa. Pa kakva cenzura medija? Pa većina medija, nedeljnika, televizijskih, govori protiv vlasti Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića. Pa često vam je prva vest na radio televiziji Srbije bude nešto što nema nikakve veze sa dobrim stvarima koje su se dogodile kada je u pitanju Republike Srbije. I kad kažu gosti, samo gostuju ljudi Srpske napredne stranke, videli smo upitnike, ovaj poslednji, gde je bilo i dva gosti iz opozicije. A to kad ponavljate stalno, jedno ti isto, da ti ljudi od 90. godina pričaju istu priču. I kada je možda bilo nekako pritiska nekada davno na opoziciju, i kada je možda nekada i gušeno malo i opozicijalno delovanje, to je ostalo isto. Oni su nastavili da žive u periodu 1991. do 2000. godine. Oni dalje žive u toj mantri koju imaju tada i njihovom biračkom telu, koje je sve manje, jer i ti ljudi uviđaju kakve su štetočine došle na vlast pre 17 godina u ovoj zemlji, i ti ljudi vide to čista glupost. Na odlupanja u šerpe, od prebijanja novinara, smo došli do toga da ostane 500.000 ljudi bez posla. E, pljačkaške privatizacije, zatvaranje fabrika, pa 120 km autoputeva za dve godine urađeno. Pa kad je to napravljeno?
60 fabrika za 3 godine investitora je doveo u ovu zemlju Aleksandar Vučić i vlada Srpske napredne stranke. I što je to problem da se kaže u medijima? Zašto je problem na svojoj strani nekoj da izađe da je u Srbiji za 3 godine preko 60 fabrika otvoreno? Koliko je onaj nacista iz Dveri doveo investitora? Koliko je on doveo? Koliko je tajkun Dragan Đilas doveo? Koliko? A koliko su oni bogatiji, svi i bolje obučeni od Veni, gde i kako letuju i kako automobile voze od 2000. godine na ovam? Ajde to da uporedim. Pa da pričamo i imovini Dragana Šutanovca. Da, to smo razgovarali baš pre emisije, to je, naravno, imate to je, i podatke, ali tako imamo, o tome. Imamo podatke i šef naše poslaničke grupe, Aleksandar Martinović, je vrlo precizno čitao presudu, naravno ima 33 strane presuda, nije moglo sve to se pročita u Skupštini Republike Srbije na sednici za tih 10 minuta. I šta sve ima taj čovjek i kako je uopšte došao do Pljačkom, po timačinu. Kažete mi vi, da li vi možete sa svojom platom, da li možete da uštedite toliko da napravite zgradu na Vračaru, od hrama Svetog Sava? Da li možete vi to da uradite? Da li možete da radite 30 godina da radite i da štedite, da ne plaćate ništa, da ne jedete ništa, da ne kupujete ni garderobu, ništa, da ne priuštite sebi, da ostavljate sve to sa strane, imate 3 puta veće primjene što imate, da li možete da skupite, da napravite jednu zgradu na pašnjaku? Da li možete to? Ne, ja i nisam Dragan Šutanovac, potrebno je biti Dragan Šutanovac. Ali on je mađioničar. Njegovi prsti su toliko magični da su oni, prosto za njih se sve lepilo što je bilo u džepovima vašim, mojim, naših roditelja, dece i svih ostalih. Taj čovek ima preko 300.000 evra ušteđevine, plus drugog novca što naravno ima raznih indicija koje pokazuju da je u kešu ima određene svote novca. Ali 300.000 evra je uspeo čovek da uštedi sa platom od 100.000 dinara ili 120.000. Uopšte nije ni bit, 20.000 gore ili dole, ali saberite to za 12 godina da je bio, da je primao 120.000, koliko je para mogao da skupi i da ništa nije trošio, koliko novca bi mu ostalo. Nemoguće prosto da je taj čovjek mogao legalno skupi to, a na svih tih 300.000 evra je taj veliki stručnjak za pretapanje tenkova i za upropašćavanje naše vojske i odbrambenog sistema zemlje, koji nije ništa obnovio u državi, jednu pušku nije napravio, ni jedan metak, čovjek koji ne zna ništa apsolutno o vojsci i o vođenju države, taj ekspert je uspeo da postane bogatiji za 300.000 evra u kešu na svojim štednim računima, plus da ima i zgradu na Vračaru na pašnjaku. I onda mi neko kaže, to su mnogo pošteni kadrovi, jer stručni su zaista, da oni budu sve bogatiji, a da vi budete sve siromašniji. Ako hoćete to, izvolite na građani na izborima, pa izaberite da nas pljačkaju, da vam otimaju, da vas kradu i da prave idiote od svih nas zajedno. E, pošto građani Srbije nisu ni ludi ni blesavi, znaju šta može sa kojim primanjima nas ima, znaju Dragan Đilas, Šutanovac i ostali lopovi nisu to mogli legalno staviti. Dug prema bankama je bio u tom trenutku nekih 400 do 500 miliona evra. Tako samo je. Dug prema bankama koji je napravio gospodin Đilas u tom trenutku, a da ne pričamo o dugovima prema javnim preduzećima. Odnosno koliko su zadužena bila javna komunalna preduzeća i gradske opštine. Apsolutno. Znači koliko je bilo gradskih opština, znači sve u tom svih 18. Da. Sve je dovedeno do propasti. Svuda novac je negde ulagan i u, kažemo, ono šminkanje. Samo tamo gde je Demokratska stranka. Izuzev Zemuna, ja se izvinjam tada. Izuzev Zemuna, da, koji, gde je Demokratska stranka jedino nije bila na vlasti. Jest. I tu nije bilo takvih problema. Sve ostale opštine, Stari Grad, Vračar, o čemu je Aleksandar Marković, moj uvaženi kolega, često govori u Skupštini Srbije, vrlo precizno, egzaktno iznosi podatke o tome kako je pljačkana opština Vračar. A pogledajte danas kako se Vračar razvija. Pogledajte gde danas ide i kako izgleda danas opština Vračar i oni trgovi Borislavu Pekiću i kako su, ne znam ni ko je Borislav Pekić. Nigde pitate danas da li je natero Vučića da mu podigne spomenik, oni bi mi rekli jeste natero ga. Da, oni nisu prisustvovali ni otvaranju, koliko se ja sećam, pa su bilo tamo član, na Cvetnom trgu. Da. Njihov član, pa pazite, Skupština grada Beograda je donela velike istorijske odluke. Dižemo spomenik Nemanjiću, diže se spomenik Zoranu Đinđiću u 2018. godine. Podigli ste spomenik i platu Borislava Pekića. Znači, niste ostrašeni ideološki i politički, već radite neke stvari da ulepšate svoj grad i da kažemo, pomirimo sebe i s istorijom i ideološki i napravit ćemo ponovo, bit će i spomenike Brenović i Karđorđević zajedno. Znači, mi moramo da radimo na tome da ujedinimo narod.
ne da ga razdvajamo prema ono što je bilo u istoriji, da ga delimo na ove ili na one, već da radimo ono što je u interesu građana Beograda, da ga izgrađujemo, da naša prestolica bude privlačna za turiste kao što već i jeste, i da prosto Beograd ide napred i da građani budu sve zadovoljniji i sve bogatiji. Rekli ste da ne znaju ove ko je Borisa Pekića, ali imaju problem i s tim što ne znaju ko je, jel tako, Uroš Predić, ali ono što se isto pojavilo ovih dana, što na Facebooku, što je javnosti, je to da je Srpska napredna stranka zapravo namestila tu anketu da oni ispadnu, ne znam, neobrazovani. To polaza od sebe, oni stanu ispred ogledala. E šta je sad tu tačno? Oni kada pišu svoje tweetove, da vam kažem, kada pišu svoje tweetove, ni to ne znaju, su nepismeni. Ali i tamo kad plate ti neko koje pismo nešto napiše, i to ispadne glupo obično, i prosto se izbukaju izbomiraju. To je nešto što je ovako bilo... Ta anketa pokazuje... Ovih dana vrlo interesantno. To pokazuje prvo neznanje. Znači, kada oni govore o tome da je na vlasti krezuba Srbija, nepismeni ljudi, neobrazovani, skupljeni diploma, pa ja sam slušao te ljude koji su anketirani, navodno svi su neki fakultetski obrazovani, ne znam ko je Uroš Predić, ko je Nataša Petrović. Mislim, i te ljude nazovete izdajnicima, da su ucenjeni, ne znam, to je ludilo mozga. Jeste katastrofa, da. A tu su i tweetovi, te koji su pomenuli, da. Pa za vaše gledalce, pogotovo one koji ne koriste društvene mreže. Naše starije sugrađane koji često nisu na društvenim mrežama. Recimo, reditelj... I kad govorimo o cenzuri ove medije, onda vidimo da slobodno može takav tweet da se pojavi, nikom nije blokiran ove nalog. Nikom ništa. Možete da napišete o predsedniku Republike šta god hoćete. Možete da napišete o ministru unutrašnjih poslova Nebojši Stefanoviću, koji fantastično radi svoj posao. Gde su zaplene droge rekordne i oružje. Gde su urađene fantastične stvari i pružena prilika ljudima da vrate na oružanje koje imaju kod sebe i da ne snose nikakvu odgovornost u određenom roku koji je ostavljen. I zaplena hiljade komada oružja je, da kažemo, sklonjeno sa naših ulica na taj način. Pored zaplena od kriminalaca, pored uklanjenja dilera od škole, sklanjenja sa ulica, pa danas se kriminalci plaše vlasti. Danas više oni ne šetaju slobodno. Danas nemate slobodno na Dorćolu ili u Čarnu gde da diler šeta s kesnicama i da to deli deci kao bombone. To je danas nemoguće da vidite. A u vreme vlasti tekuna Dragana Đilasa, Miškovića, Kene, Balšone i ostalih ste mogli komotno prodati drogu, stavite u tezgu na pijaci da prodajete. Malte, ne, to tako funkcionisalo. I to su bili njihovi prijatelji, to su bile njihova braća, njihovi saborci, saborci protiv građana Srbije i interese zdravlja naše dece. E, pošto je vreme da pređemo i na te tweetove i da malo govorimo o toj njihovoj eliti, lažnoj, koja želi da ne znam šta kako preporodi Srbiju, recimo, daću vam primer koji je fantastičan. Srđan Dragović, poznati reditelj. Ja sam inače volao gledam filmove o tom čovjeku. I vi ste gledali. Mi nismo anđeli 1, 2 i 3. Zaista bili isto lepi filmovi, međutim, taj čovjek je mene razočarao stravično kada sam video kakve on u stanju da piše gluposti. To su gluposti, ja ne mogu da verujem da taj čovjek zaista to misli. A ako misli, to je već neka ozbiljna dijagnoza, da trebaju lekari za to da se pobrinu. Recimo, Dragović kaže u Kuriru, naravno to je preduzeće tajkunsko koje ni porez ne voli da plaća, kaže da su u SNS-u sve zle ubice. Zle ubice. Zatim, imate takođe gde oni veličaju, znate, u nedelji Kunina kada je bila na naslovna strana sa veličanjem holokausta, nacista i tako dalje. Pa imate to, recimo. Pa imate zatim situaciju gde je na Twitteru u prepisci jednoj Srđan Dragović napisao da SNS kreće ka fašizmu. Kaže, ako pobede, zatvaraće i ubijaće ljude. To je hunta zlih i primitivnih ljudi. Nikakav problem, kaže, nemam da SNS zveri pobede, narod će reći. Kaže, ako te ubice pobede, selim se iz zemlje, to smo žene i ja odlučili. To je ovaj reditelj, Srđan Dragović, nazvao, preko 2 miliona građana Srbije nazvao zlim huntama, ubicama, bolesnicima. To je bilo pre predsjedničkih izbora, tako je u to vreme. Pa vidim da je gospodin i dalje tu, pa prosto... Tako, pa ja sad ga pitam, kada će Srđan Dragović konačno da ode, da spakuje kofer i ode, su sad zle hunte i ubice, koje će da ubijaju ljude. Ne znam koga je to ubila vlast Srpske napredne stranke, koga je prebila. Oni su šetali bez... protivzakonito šetali ulicama, posle izbora. Pretili, pozivali na linč. Ja sam u toku i predizborne kampanje dobio nekoliko tvitova i u tome upoznao ministarstvo unutrašnjih poslova na kome je pisalo da biram banderu na kojoj ću da visim posle izbora zato što neće biti dovoljno mesta.
ali to način da se obračunavamo sa političkim protivnicima. Mi se obračunavamo rezultatima, obračunavamo se trgovima, fontanama, pokazujemo šta smo uradili, podizanjem plata, penzija, izvozom, migovima koji dolaze u zemlju, jačamo odbrambenu moć Srbije. E sad, da li je ova nervoza kod opozicije upravo zbog ovih, zbog gradskih izbora koji slede, da li zbog toga sad sve više i više... Pravda poraz. Da, pa se dešava i to da pokušaju obstrukcije parlamenta, da se ne donesu, znači njima je u interesu, je li tako, da se ne donesu ovaj zakon? Nijema ništa, nije u interesu da se donese. Jedino što oni hoće, to je da u Srbiji ništa ne radi, da radi žuto preduzeće tajkunsko Dragana Đilasa, to je jedina svrha postojanja ljudi okupljenih oko onog prangijaša Jankovića, za koga još se sumnja vrlo osnovano da je možda ubio i svog najboljeg prijatelja u stanu, pa šta dragi građani da očekuje? I sad ako neko donese kamen u Skupštinu, šta može da se očekuje kad krene kampanja za gradske izbore, prosto ako je tako sada krenulo, ako se to može nazvati nekom uvertirom sada, šta će kasnije biti? Evo imali smo jedan napad na novinare i opet je bio akter i glavni idejni tvorac svega toga, gospodin Boško Obradović, a evo imali smo tu scenu sa kamenom. Kako ste vi reagovali kad ste videli to? Znate, ja sam, kao i moje kolege u Skupštini Srbije, sad neću sebi da dajem toliko na značaju, da, uopšte, kakva je bila atmosfera, bude mučna u nekim trenucima. Znate, kada vas neko pljuje, kada vam dobacuje, kada vam psuju i oca i majku sa druge strane, decu. Dakle, sad to pominjanje porodice predsjednika Vučića ponovo, a sada i u parlamentu. Apsolutno. U jednom momentu su Maju Gojković i sve žene koje se bave politikom, ovi iz tajkunskog udruženja gde je član Zoran Živković, nazvali prostitutkama. To je dno. To se svakako naziva jednom nasiljem. To je svakako nasilj. Oni u svojim redovima imaju takođe žene. Su i njih nazvali tako. Ja mislim da nijedna žena koja se bavi politikom ne može tako da se nazove. I je to sramota za srpski parlamentarizam i za sve one koji se nalaze u Skupštini Republike Srbije da bilo koga na taj način kvalifikuju. Ali prosto došli smo od toga da se bezbednost ugrozi, kad kažem, donošenjem unesete kamen, to je nedozvoljeno. Apsolutno nedozvoljeno da se unosi kamen. Zato taj gospodin dobio i opomene. Zato su neki od njih dobili 3 opomene, pa je isključeni oduzeto pravo da govore u parlamentu. A njima je cilj da u parlamentu izazovu haos. Oni su hteli da dovedu do tog stadijuma rad parlamenta, da ih obezbeđenje iznosi napolje. Ali mi smo se opredelili, zato ja sam napisao jedan status na Facebooku da sam rekao da u vremenu kada budala i prostak se deru, viču i vređaju, pametan čovjek nam to treba da ćuti. Pa eto, vama lično su pretili, o tako, gospodin Đurišić, Marko Đurišić vam je rekao, citiram, da će vam otkinuti glavu. Jeste, otkinuti glavu. I vi ste vrlo dostojanstveno odgovorili, nije bilo ove vređanja s vaše strane. Ne, ništa mu nisam rekao na to. Osim što sam ga onako zabezeknuto gledao, da ne mogu da verujem da neki ljudi... A zbog čega vam je to rekao? Pa prosto što oni lažu, govore lažu. Recimo, šta se dogodilo, reću sa Ješćem, koji mi je isto rekao za konjin. To je neverovatno. On je u tom momentu, i to građani mogu da pogledaju na YouTube, govorio, a tad je bila priča o reformi javne uprave, vadio je navodno pasoš svom detetu i čekao je navodno na vađenje pasoša nekih mesec dana. Ja sam u tom momentu, pa ste isprovociran njegovo, i rekao sam, čoveče, nemoj da lažeš, pasoš se vadi za najviše 7 dana. Jer sam ja svoje ćerci izvadio pasoš, odšao u policijsku stanicu regularno, bez ikakve veze, bez ikakvih, ne znam, telefona, čega već, o čemu može da posvedoči bilo ko. S regularno imate uplatnice, imate one uslove koje su propisani za vađenje pasoša, odete, ostavite to kod policijskog službenika, fotografično odete za pasoš i kažu vam dođe, zvaćemo vas mi 3 do 7 dana. Izvali su vas posle 4 dana, dođemo za pasoš. I prosto, tako je isto i kod drugih ljudi. I onda vi sad do te mere lažete, kao da u ovoj zemlji niko pasoš ne vadi, kao da niko nigde ne putuje, a putuje se rekordno, i kao da ljudi ne znaju ni gde žive u nekoj drugoj zemlji paralelnoj stvarnosti, vi sad ponavljate laž za laže. Pa do te mere laže čovjek da kaže da čeka mesec dana za pasoš. Pa šta su, ja sam rekao tada u svom nastupu, šta ste vi, gospodo iz tajkunskog preuzeća Dragana Đilasa i taj tajkun Goran Ješić koji je opljačkao poljoprivredu u Vojvodini i tako dalje,
šta su oni uradili da bilo šta ubrzaju, bilo kakvu proceduru kada je u pitanju dobijanja građevinskih dozvola. Znate koliko je na tom, po tom pitanju uradila gospođa ministarka Zorana Mihajlović? Koliko se danas čekaju građevinske dozvole i koliko se brže dobijaju? Pa šta su oni uradili da je najobičnije uverenje o državljanstvu izvaditi? Šta su uradili? Ništa. Danas ne morate čekati, idete za ličnu kartu da nosite papire. Da, sistem elektronske uprave. Ide elektronske. Elektronske uprave, ogroman napredak, napredak kada je u pitanju, kada je u pitanju reforma javne uprave. I naravno, Srbija u tom smislu ide napred. Osniva se Nacionalna akademija za edukovanje ljudi koji rade u javnoj upravi. Imaće oni bolje plate. Živeće pristojnije, bolje, sigurnije, kvalitetnije, ali neko je to morao da uradi. Nije dovoljno samo da imate repliku boljeg života, repliku javne uprave i da maštate o tome i pričate ljudima kako će nekada nešto da bude, nego da nešto konkretno i uradite, pa da ljudima bude bolje. Da ne idete vi na letovanje 5 godina, da idu građani 5 godina na letovanje. Ja sam za 5 godina otišao 1 put ili 2 put više na more. Ja to sam htjela da pitam. Otišao 5 dana prošle godine. Poslanici Srpske napredne stranke ne radi ništa i stvarno se odmaraju. Pa neka pogleda ko je preplanuo tamo u Narodnoj skupštini Republike Srbije, ko u podne dolazi na posao i tu građani mogu da vide. Pa kada, pazite, oni, imate situaciju kad vi ukažete na povredu poslovnika i pitaju vas da hoćete da se izjasnite o toj povredi u toku glasanja, u danu za glasanje. I oni kažu hoće. I imaju neke svoje predloge o kojima su treba se glasati. Ne ostane glasati ni za svoj predlog. Njih ne interesuje zapravo rezultat rada skupštine. Njih interesuje nekoliko minuta, da u tih nekoliko minuta ili sati opljuju što više da udare po rezultatima, kažem, i Aleksandru Vučiću i njegove porodici i narodnim poslanicima kad stignu do koga, jer oni su opsednuti likom i delom Aleksandra Vučića. Oni su zaslepljeni svojom ludačkom mržnjom. Oni ništa drugo i ne znaju da rade osim da mrze. I sad ta mržnja do nekog nivoa, recimo do 2000. godine, kulminirala smenom neke vlasti, a međutim ljudi 17 godina prođe, vide da ta mržnja njima džep sve tanji, a ovima što propagiraju tu mržnju, oni sve bogati. I ljudi kažu da ostane mi više toga, prećemo to. I šta kažu građane, evo samo pominjemo, to vi često razgovarate, svakodnevno u stvari pričate sa građanima. Sada ste uveli jednu inovaciju, koliko vidim na Facebooku, čuveni live sada pričate. Sad možete direktno vidite istog momenta ove komentare i to je nešto možda što je i bolje da ne kaže, da neko sada ne kaže da nešto radite iza zatvorenih vrata. Apsolutno. To sve vidi javno, šta oni kažu. Apsolutno. Ja sam pre 2 godine hteo da započnem komunikaciju uživo sa građanima preko Facebooka, pa smo me proglasili ti iz opozicije za ludak. Ludak razgovara uživo sa građanima preko društvenih mreža. A to se inače u tom zapadnom svetu radi već nekoliko godina. I oni ne znaju šta je vlog, da komunikacija preko YouTube, oni imaju pojma, ništa ne znaju. Osim da vas ismejavaju kad nešto radite. Ja te pitam, je dobro majstore, šta si ti uradio? Pošto ti ismejavaš prijem građana koji narodni poslanik sprovodi, ismejavaš komunikaciju sa ljudima i odgovor na njihova pitanja, ljudi na koga da pitaju? Znači, pa mi smo tu kao predstavnici građana. I šta ja trebam da radim, osim da prijem građane, da pokušam da im pomognem. Ne, naravno, pritiskom na institucije, jer mi kao narodni poslanici nemamo tu mogućnost da nekog zapošljavamo, da nekom otvorimo firmu, ali da savjetodavno ljudima ukažemo, da im možda ukažemo u zakonu neke mogućnosti koje im postoje, da na taj način ljudima približimo rad države, uprave i da pokušamo tu da im pomognemo. Često ljudima znači da ih primiti i samo porazgovarate sa njim. I šta traže, šta kažu građani, na šta se žale i šta najviše traže? Znate šta, ljudi se kod nas, da kažemo, često pitaju za posao. To je nešto što je ljudima jako važno. Jel, uspete da im pomognete konkretno? Ne možete da pomožete oko posla. To partijsko zapošljavanje i taj vid komunikacije je zaposli me, jer ja sam super, ja znam. Dobro, ali možete im kažete gde mogu da odu, gde mogu da konkurišu ili da... Možete im ukažete na to da... Da ima slobodnih mesta. Gde se konkuriše. Možda da im ukažete na to šta država omogućava sve ljudima da otvore svoje privatno preduzeće. Znači, prosto vi ste tu kao savjetodavac, vi ne možete da rešite probleme. Vi rešavate problem. Konkretno. Tako što ljudima ukažete na mogućnosti koje im država pruža. Ljudi često nisu dovoljno informisani. Znači, usmerite ih samo. Tako je. Usmerite ljudi tu reše problem. I najveće zadovoljstvo mi je kad se ljudi jave putem društvene mreže ili telefona, ja dam i telefon, ne bežim ni od koga. Ljudi se javi i kažu, ja rešio sam onaj problem tamo gde si mi rekao, mnogo ti hvala. Ima onih koji ne reše. A prosto ne možete sve rešiti. Ali kada jedan čovjek reši svoj problem koji nije znao da reši 15 godina, niko nije trebao telefon da mu se javi. Vi niste mogli do narodnog poslanika da dođete iz Demokratske stranke dok su bili na vlasti.
Danas građane prijamu i ja, i Aleksandar Marković, i Vladimir Đukanović, i drugi naši poslanici i po Srbiji, i Jelena Žarić-Kovačević u Nišu. Znači, to prosto ljudi rade svoj posao. Što odlazite i kod starijih sugrađana i pomažete im ako ne mogu da odu, ne znam, do prodavnice ili ako im nešto potrebno vi donesete. Tako i nemate taj problem. Nemam nikakav problem. Čak sad, pošto kao narodni poslanik i gradski odbornik, ne mogu baš da stignem, da odem na svaki poziv kao taksi, pa dođe i reši situaciju. Ali oformio sam i radim na tome da oformim jedan svoj, da kažem, tim ljudi koji će to raditi. Koji će da rade to. Znači, ja dobijem poziv, mail, prosledim ljudima koji mogu da reše taj problem i da učine nešto čoveku i kažem doći ti ljudi, poslaćemo koji će rešiti tvoj problem. Ako je stariji čovjek pa napolju krizu pa ne može da ode, ima, pomoću mu, naćemo način da rešimo taj problem. Vi ste i sekretar Saveta za borbu protiv korupcije u Srpskoj naprednoj stranci, pa evo da kažemo nešto više o tome, o radu tog saveta i kakvi su podaci sada, gde smo sada kada je reč o borbi protiv korupcije. To je jedan osnovnih zadataka Srpske napredne stranke. Apsolutno. Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić su prilikom svog osnivanja još 2008. godine, to je jedan od prvih saveta koji je osnovan u našoj stranci. I to je zaista bio gorući problem u Republici Srbiji, rešavanje pitanja korupcije, kriminala i svega onog nezdravog i što je negovano za vreme vlasti tajkuna Dragana Đilasa i Miroslava Miškovića i ostalih bandita i lopova. Mi smo se opredelili i vrlo jasno se borimo protiv korupcije, ne pitajući za rizik. Rizik postoji, spremni smo da snosimo posledice i odgovornost za to i da na taj način probamo da pomognemo građanima. I uspeli smo da učinimo mnoge stvari. Danas se u Srbiji vode postupci sudski protiv tajkuna. Kakvi će ishodi biti? I niko nije izuzet, prosto i ljudi koji su recimo u Srpskoj naprednoj stranci. Neka ima člansku kartu Srpske napredne stranke. Odgovarati ukoliko. Ako je oštetio građane. I za to postoje dokaz, materijalni dokaz. Ne ono rekla, kazala, ne znate kako kaže komšija crkva krava. Nego postoji papir, postoji dokaz koji jasno, nedvosmisleno govori da je neko od nekoga tražio neki novac, uradio bilo šta što je protiv zakonito. Taj će danas da snosi odgovornost. Ne možeš da pljačkaš ljude i da za to nikada niko ne odgovara. Neki su se vrlo nekada provukli, ali to je bilo neko drugo vreme. Danas imate predsednika Republike, imate ministra unutrašnjih poslova gospodina Stefanovića, ljude, kažem, iz sektora bezbednosti, koji neće nikada dozvoliti da banditi, lopovi, pljačkaši ponovo zajaše na grbaču naroda i da se bogate na račun naroda. Mi kao Savet za borbu protiv korupcije, koji vodi naš kolega Uglješa Mrdić, doktor Uglješa Mrdić, smo održali preko 60 tribina na nivou Republike Srbije. Razgovarali sa građanima, primali određene predstavke od građana, savjetovali ih zajedno sa našim pravnim timom kako mogu da reše one probleme koje imaju, eventualno kada je u pitanju korupcija. Neke smo predmete prosleđivali tamo gde treba da prosledimo. Znači, neke stvari se u ovoj zemlji promenile. To niste imali nikada. Kada je neki građanin imao gde da ode sa požarom korupcijom? Nikada. Da se stvari menjaju, to izgleda ne vidi samo opozicija, ali zato vidi najmoćnija žena. Histerija u opoziciji. Zato najmoćnija žena, trenutno Angela Merkel, kancelarka, je uputila pohvale na račun predsednika Srbije prošle nedelje, rekavši da ga podržava i njega i njegovu politiku. A evo, imali smo i posao turskog predsednika, pa evo da time prosto zaključimo emisiju, jedan komentar na to, videli smo kako izgledalo. I ono što je interesantno, da će vlada tako imati bar jednom godišnje, kako su rekli, da će se sastajati vlade dve zemlje, što u Turskoj, što u Srbiji. Jako dobro što smo ovo ostavili kao temu za kraj našeg razgovora. Zaista hoću da izrazim veliko zadovoljstvo rezultatima posete Americi koju imao predsednik Republike Aleksandar Vučić. I to da pomenem svakako. To je izuzetno važno za nas. Izuzetno važno, pored naših dobrih odnosa sa prijateljskom Kinom i Rusijom, gde su nam mnogo pomogli, sačuvamo i radna mesta u Smederevu, i modernizacija železnice, i modernizacija vojske sa ovim 6 MIG-ova koji su došli, idemo dalje, će biti još pomoći za našu vojsku, ali jako važno za Srbiju, koja ima svoj strateški put, trasiran veoma jasno i precizno, to je Evropska unija. Naši odnosi sa Briselom, odnosi sa Velikom Britanijom, koji su neizuzetno uzlaznoj putanji i rekao bih možda i najbolji u modernoj istoriji u Republici Srbiji. Najbolji mogući odnosi koji imamo sada sa Sjedinjenim Američkim Državama i najavljeni dolazak predsednika Amerike, gospodina Trumpa,
u Republiku Srbiju. I pohvale koje dobijamo od Angele Merkel i pohvale koje stižu Vladimira Putina i kineskog predsednika, sa svih, sa juga, severa, istoka i zapada, imate pohvale na račun politike Aleksandra Vučića i Republike Srbije. I ljudi kažu, uradili ste dobro, sredili ste javne financije, dolaze investitori, zapošljavate ljudi, borite se protiv korupcije i kriminalu. Koji će zemlju da dođe 60 investitora za 2 godine i da, recimo, otvori Teklas u Vladičinom Hanu, recimo da otvori Meitu u Brenovcu, Dr. Etker i tako dalje, Bekamen Toracu, Geoks, Tibet Moda, PKC u Smederevu, zaista imate Leoni u Nišu, Continental, tolike svetske kompanije. U kojoj će zemlji oni da dođu u kojoj vlade korupcija i kriminal? Ne izduđu nigde. Pa niko nije htio da dođe ovde uloži dinar jedan prosto u Srbiju za vreme tajkuna Dragana Đilasa. Niko ništa nije uradio. IKEA je u Srbiju došla. A sada je tu čak 370 kompanija sa nemačkim učešćem. 142.000 ljudi je zaposleno danas više nego što je bilo nekada. 142.000 novih radnih mesta je otvoreno za vreme vlasti Srpske napredne stranke. Za vreme vlasti tajkuna Dragana Đilasa i Miškovića je zatvoreno 500.000 radnih mesta. Pa mi sad recite šta su rezultati. Pohvale, kažem još jedan put, sam izuzetno zadovoljan što će u Srbiju doći predsednik Sjedinjenih Američkih Država. To je jako važna stvar za ovu državu. Da kažem, konačno ćemo imati zaokruženu jačinu svoje zemlje. Kada vam dođe predsednik Sjedinjenih Američkih Država u vašu zemlju, predsednik Kine, Rusije, kada vam dolaze iz Velike Britanije, Nemačke, Turske, izuzetno, pa turski privrednici su juče ovde bili. Ogromno ulaganje imamo iz Turske. Znate, pa to su fantastične stvari i vesti za građane Srbije. To znači više posla za njih, veće plate. To znači više novca u budžetu, više trošenja, više šopingovanja po ovim novim shopping molima u Rajićevi, fantastičan shopping mol koji je otvoren. Pa prođite Rajićevi, onda vidite to. Pa idite na Panoramu, da vidite tamo shopping mol. Da vidite koliko ljudi dolazi i radosno može da kupi sebi nešto. Šta su ljudi kupovali do 2012. godine? Molili Boga da kupe 100 grama parizera u prodavnici, a prežive jedan dan. I da vas ne pitam za kraj ko će pobediti na gradskim izborima, rano je da pričam o tome, ali mislim da nemate tu dilemu. Nemam dilemu, zato što kad pogledam rezultate vlasti Srpske napredne stranke u gradu Beogradu sa našim koalicionim partnerima, kad vidim sve što je radio gradonačelnik Siniša Mali, gradski menadžer Goran Vesić, vidim koliko sve to razlikuje, odnosno ono što radili žuto preduzeće tajkun Dragan Đilas, Šapić, Bjelić i ostala ekipa koja je pljačkala ovaj grad 12 godina, meni jasno zašto će građani se opredali. I mislim da ćemo nastaviti još brže, još snažnije, još bolje da ne samo Beograd, već celu Srbiju vodimo napred. Hvala puno što ste bili gost emisije Komentar. Hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras uz mene. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.